Muy bien. Bavi se stočarstvom neki 20 godina. Posjećujemo vivašere, sajmove, izlažemo tu svoju stoku. Pretežno vizice dovedemo na dernek i ovnove, šljegove. Uglavnom, danas smo prodajno smo zadovoljni, to ja i Braze radimo. Mlađi nomadimo svake godine, prošle smo godine išli u Krajinu, ove ćemo godine za Bijeljinu. Evo došao malo na dernek da vidim raju, nisam odavno vidio, ova korona, nije se hodalo. Eto, sad je malo otvorilo se. Eto, da vidimo je rane, oni na mene, ja njiha. Evo dotjerao sam ovo, 15 konja imam, još kuće konja imam. Ovo slabo ide, ljudi moji, slabo, skroz sam. Svake godine do sada bilo je bolje nego danas, valjda rad te korone. Ali eto, nešto se uvijek proda, nešto se i vrati i tako. Koliko ste prodali danas komada? 11 komada. Jeste zadovoljni cijenom? Pa jesmo zadovoljni, jesmo zadovoljni. Dolazim iz Sarajeva da prodam komilu zbog ove bolesti, ove korone. Radim na Vrelu Bosni sa fijakerima i tako eto, rad sam da prodam, ne mogu da držim više. Meni jednu kilu i onda njemu ono ispao. Meni jednu kilu. Ja ću reći, nemoj. Evo,
Došla sam ovdje da u turbe na vaše. Prodajem ćeba, staze, čarape, džempere, pojasove. Svega ima svakakve robe, čorapa, jorgana, jastušnica. Eto, tako eto, za danas. Evo imam Jadrana. Ha, teška kategorija. S ovcama budem na gostilju, ovo su ovce, Vlašička, Pramenka. Došli smo ovdje, dotrali do ovce, na sajam, na dernek, da se družimo, da nešto se i proda. Došao ovdje malo radi ovoga svega toga, malo sašao i sve ovoga, na, da ga izvagam na toga sašao, da vidim je li ništa promijenilo se, glažem i to, nema, zijemu godine tek nema šta. Imam stoku, bavim se stokom, držim, to mi je jedino što radim. Jeste li prodali danas tamo? Nisam ništa, nisam dotrao ni za prodat. Samo reklama, nema prodaje. Sam polako, sam polako. 5 dobro. 2-5. 1100 maraka. Ouuu, nije skupo, nije skupo! Ne mogu ja pozat, niđe, ja sam popio. Ovo je najbolji koji ga ima, nije velik, ali osoba nije sigurno. Hajde, najdi ovako konja. Odmah sam ti ga prodao, moj husa, moj. Evo me, šta imaš mi, dobro. Odmah prodajem. I nema ga jeftinije.
da vadim pare. Što ti brko ne uzmeš sebi konja? Ti si navikao imat konja, uzmi jebu. Evo ga Meho Đuzdan iz Donjeg Vakfa, kupio je konja za 1100. Od koga reci? Od Kasima Patkovića, uzao sam najboljeg konja. Za najmanju cijenu. Za najmanju, poklizano je bilo. Nisi najbolji. Ej momci, možda je Kasim izgubio na konju, ali ja se ne žalim. Nek samo kreni. Najboljega Teferića nisam vidio nego što je ovdje. I da se ljudi godinama služu. Jeste. Svi smo kao braća, nema šta. Normalno.